Vienna, visus esti kokį uždavinį, bijome žinoma, kol kose nepatijo įtrūdijo, dabar ročio uoro, štai nestėdijo, pasu į pritrūdiką, kako on to često govorio, i svisno svesti žrtve njegove, što je učinio za srpski rod u tom vremenu. Imao sam čast da kao vikarni episkop, a i kasnije kao episkop Šabačke kulje, što više u njegovoj blizini, da gleda očima svojim njegov trud i napor i njegov ljubav prema rodu srpskom. I moram priznati da se od njega puno naučio u tom pogledu. Mnogo impulsa i truda i volje za rad na njemu gospodine, ja sam od njega primio. Neka mu Gospod Bog daruje rajsko naselje. I hvala za sve ono što je učinio, za srpsku crkvu, a posebno za ono što će učiniti u budući. On je naš savremenik, on pola pripada nama koji su još tijelo ovdje, a više od polovine pripada onima koji su bili srednje na zemlji, a već su tamo. Tako kad dođe u Carstvo nebesko, opet će doći među svoje. Propovedat će i više nego što je propovedao ovdje na zemlji. Neka mu Gospod Bog oduži se rajskim naseljem za sve što je učinio.